Georgi Evska. Adın Georgi, evet, tutalım. Elena, okej. Okay. Ajde vidimo, ovu ribu ne znamo. Da vidimo. Makedonka. E, ova je lepa. Devojče makedončka. Opa. Baš je lepa. Jel punoletna? Jel može neko da potvrdi u chatu da li je punoletna? Ako nije, da izađemo. Ajde, daj tipu, daj tipu. Nogu ubava. Nogu ubava, devojče. Nogu ubava, nogu ubava. Aleks, šta imaš da kažeš? Čekaj, ja gledam malo... kako malo ubave devojčke. Malo mi kasni, pa onda znaš. A ti gledaš na streamu? Nemoš ti kasni, ti gledaš stream. A gledaj share screen. E, ona ne zna šta je share screen, buraz. Ona nije čula za to. Znam šta je, nego kad ne mogu ovako, hoću ovako da ostanem, onda ona se približa. Baš lepa devojka. U, ova je baš slatka jevat. Baš lepa devojka. Dobro, dobro. Daj, daj, ček, daj Instagram, daj Instagram. Ovo je najbolja za sad, vrate. Evo, sad ćemo da zapišemo. A ovo je bolno za sad. Ovo je od svih riba koje smo gledali možda i najbolja. Georgijevska sa 2 i. Georgijevska. Mrati, imam sline. 0.6 je! Gasi, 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 gasi. 0.6, nema šanse. Ja je zaprti, on follow, gasi. Gasi, gasi, nema gasi, šanse gasi. Da je 0.6, ljudi ne serite, vrat. Makenjeju, nema šanse. 0.6 je konju. Ko je prvi to napisao da je 0.6? On je bacio rovca. 19 godine ima, kaže, evo. Evo, zaprti. Da, 19 godine. Zaprti opet slovom. Ja neću, Boraz, ja ću zapratim samo Alex. Nice. Cute. Drama. A dobro, u faci je onako. Od mene... Sedmica. Meni ova riba 8. Šta kenjaš? Realno, ova riba je više od 8. Ova! Ja se sprdam. Ova je... Georgijevska. Šta dajete u chatu, ljudi? 11. 100 ljudi napiše 0.6, a jedan napiše 19 godina i odmah veruje ovom do 19. Pa vrate, ja sam optimist. Ali meni je 8 zato što nije baš onako moj tip. Vidiš noge kako su malo deblje, znaš. Ovo, nije... ima sestru, rođenu. Gledaj ovo, oni su bliznakinje. GG, šarke. GG. Jednu ja, jednu ti, GG, my guy. Ajme, meni. Ajme. Baki je napisao u četru 7. Brate, šta sereš, Baki? Dobro, jeste, noge jesu malo deblje. Vidiš ovdje nekako, noge nisu... Znaš, mora da ima onako Brzku kolena. Noge. A nije, mora da ima onako izražene mišiće na nogama. Ova nema, buraz. Pa druže, neću se smuvam s Ronaldom, nego sa ribom. Mišići izraženi. A, da, brate, da ima noge. Realno, realno, pa realno. Čekaj, evo, idemo dalje da vidimo neke noge. Nema, nema, brate. Ali prirodno je lepa, baš. Možda ona zna da si ruže noge, pa i ne slika. Pravo si, Aleks. Vidiš, šta je s nogama? Šta, debele noge ima. Aleks, se slažeš? O, debele. I pa meni ima, ja više volim kad devojka onako ima tanke baš noge, a ona onako ima to, je. To, realno nje ima. Ma, uge ja se ne bunim. Za igranje. Ja se ne bi bunio isto, ali zbog nogu ću joj dati osmicu. Aj dalje, šarke. Dakle, stoliko noge bitne da toliko spuzaš s ocenu. Brate, iskreno, noge su baš bitne. Dobro. Pa ima bitovi koji vole ono debele butine i lože se na taj fazon. Okej. Okay. Ne, ovo je daleko od debele butine, da se razumemo. Idemo dalje, sljedeća je...